ću verenika Radenka Kojića, koji imovinska pitanja rešavate sporazumno. Nezavisni ste u izboru radni za njih. Da li vi pristajete da stupite u brak sa ovde prisutnom verenicom Milicom? Da. Hvala. Da li vi, Milice, pristajete da stupite u brak sa ovde prisutnim verenikom Radenkom? Sedeli smo ovde i momak je prišao, hteo je da mu neko bude, falio me jedan svedok da se venča sa... Pitao ko ima dokumenta, ja sam imao kod sebe dokumenta, novčanik, pristao sam i eto sad smo prisustvovali jednom venčanju. Ja sam jako zadovoljan i srećan, hteo sam momku da izađemo u susret i uradili smo danas jedan lep čin koji ću pamtiti sigurno do kraja života.